Drži me! Drži mali! Drži mali! Drži mali! Odi lisu! Drži mene! Drži mene! Drži mene, drži mene! Drži mene! Drži mene! Drži mene! Drži mene! Jel živo ono dol? Drži mene! Drži mene, drži! Drži mene! Drži mene! Nema veze. Ja sam ovo gađao, ono sam vidio da je palo. Drži mene, drži! Drži mene! Gledaj, samo kičma, gledaj što samo kičma ne zove. Drži mene! Drži mene! Drži mene! Drži snima da ga uzmijem na zemlju. Drži, drži. Drži mene! Odi buba! Jedno nije tam, Ide tamo strano. Odi bube, bube, bube! Gdje je ono drugo? Eto ga tu. Eto ga tu.